Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Ako pri svakoj prijateljskoj usluzi odmah misliš na zahvalnost, onda nisi darovao, već prodao. Poštovani gledaoci, počinje još jedno naše druženje u kojem ćemo slušati dobru muziku, naučiti nešto novo o medenjacima, psihoterapijskim savjetima i pričati o knjizi, prelistati magazin o psima i mačkama. Kao što se vatra ne gasi vatrom, tako se zlo ne gasi zlom. Pogledajte o čemu večeras pričamo. Azuro Band. Svi naši strahovi, mentalno zdravlje. Sve o vašim ljubimcima. Najbolji medenjaci iz Indije. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene. Uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote, Mimi, svečane i modne frizure, nega kose keratinom, Bibabulous, Steam Pot, brazilsko ispravljanje kose, zaštita kose Olaplexom, novo, hit u svetu, Split Ender, uklanjanje ispucalih krajeva kose, profesionalna šminka, nadogradnja noktiju, potamnjivanje tela, airbrushom, nadogradnja svilenih trepavica, japansko isrtavanje obrva, trajna šminka, usana i kapaka. Salon lepote, Mimi. Branko je rekao da moram da gledate emisiju Ritmu Pazove. Dobrodošli poštovani gledalci, još jednom vidjeli ste ko su moji vaši gosti. Nenad Božić Boža, moj vaš gost, prvi, dobro mi došao. Bolje vas našao. Muzičar, pevaš, sviraš. Tako je, znači. A gdje možemo da vas slušamo, gledamo? U pitanju je Azuro Band. U pitanju je Azuro Band. Radimo već dugo godina, radili smo svuda, znači po klubovima, restoranima. Proslave, rođane, veselja, krštenja i sve ostalo. Znači, skoro ste bili u Staroj Pazovi, znači dobri ste, čim vas iz Beograda zovu ovamo. Jeste, bili smo i baš onako, bila dobra svirka, dobri ljudi, dobar restoran, dobro sve i tako, znači zadovoljni smo i eto. Nešto će nam se kasnije Nevena i Andreja pridružiti, to je u stvari trojka koja tako nastupa. Je, tako je, znači gitara, klavijatura, pevamo svi, znači troje i kolegini za naša Nevena i eto. To je neka varijanta za sad, onako skraćeni sastav benda, kad je nešto veće imamo i jaču ekipu, kad je nešto kad nam treba, ali uglavnom radimo ovako nas. Gledalci mogu da posjeti tvoju Facebook stranicu, da te, te pozovu na telefon? Naravno. Telefon, evo da kažem odmah, 064-113-6677. Eto, to je to, znači kontakt, imamo Facebook, ima nas na YouTube, ima nas na Twitteru, na Instagramu. A šta Azuro Band izdvaja od ostalih bendova? Pa šta nas izdvaja, mislim, radimo dobro svoj posao, trudimo se, znači, ulažemo stvarno i trud i sviranje i najnovih pesama i stranaca i domaćih i narodnih zabavnih. Jer mora stalno, jer se vežba, jer se stalno pa da se vežba, to je. Pa u principu mora, znači bez toga ne vredi. Tako da, to je to u principu šta znam. Da pozovemo Nemenu i Andreja da nam se pridruže pa da mi zapevamo. Pa što da ne, naravno, hvala vam. Ne to je nebra, ono mi je nebra.
Senja mi lesi, noća sve što lepo, pred mene se ne sija. Noća svi dođi, bit će vina i pjesme. Ja bez tebe ne znam, ja bez tebe ne spim. Ajde, noća svi dođi, senja mi lesi, noća sve što lepo, pred mene se ne sija. Noća svi dođi, bit će vina i pjesme. Ja bez tebe ne znam, ja bez tebe ne spim. Ja samo svira, ja nemam razloga sve živ cira, jer imam tebe koji me ljubi, koji me voli kada život zaboli. Ja samo pjeva, ja samo svira, ja nemam razloga sve živ cira, jer imam tebe koji me ljubi, koji me voli kada život zaboli. Na slepom golosekunje prošli su svi moji vozovi. Čitao sam današnje novine, nisu izvučeni moji lozovi. Sunce izlazi i zalazi, sve je kao i obično. Kada o tebi ne razmišljam, stvarno se osjećam obično. Zovem u pomoć, jer tebe nema tu. Svaki novi dan, posuđaj do sada, jer tebe nema tu. Očekujemo i novu pesmu, radiš na tome? Pa radim na tome, pa to, hteli smo da izbacimo neku pesmu, ja sam teo lično za svoju dušu, radim već 20 godina ovaj posao, i teo sam izbacio jednu pesmu da imam iza sebe, onako, već je u pripremi, bit će dobra pesmica, ne mogu da otkrivam detalje, sad još ništa, ali kad bude bilo, doći opet u emisiju, premijerno. I... Dobro, ja sam je čuo. Mako je malo. Vama su, da. Dobra je. Kaži mi, gde možemo da vas slušamo, gledamo, je li ima neki restoran određeni ili samo se rade, slavlja? Pa uglavnom radimo proslave u posljednje vreme, sad nam je sezona tih proslava, imamo, radimo neke maturske večeri, to sad ide, sad je period toga, svadbi i svega ostalog, tako da nismo nigde trenutno u klubu, bili smo, mislim, svuda smo radili i ovde, i, znači, po Beogradu i po Srbiji i inostranstvu i svuda. Trenutno nismo, bit ćemo tamo negde od jula kad prođe se ovo. Kako si se odlučio za ovih
za ove pesme što smo čuli, ima tu svašta i za ovnjake, narodnjaka, pa, starih pesama koje dugo nismo čuli. Oj, pa kada smo odlučili, mislim, mi svašta imamo u repertoaru našem, to smo eto odobrali onako, eto, te pesme ljudi svi znaju, mislim, sve su to većinom poznate pesme, tako da eto, to smo sad otpevali, ovaj. Mogli, dobro, bit će... mogli bi ovako, sad, dva, tri, četiri? Pa, nekad i duže, nekad i duže. Nenade, hvala pošto si bio moj gost. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Hvala i vama. Pozdravljamo Nevenu, pozdravljamo Andreja, želim vam puno uspeha i dođite mi opet. Hvala, svako dobro. Sve najbolje. Ja sam Darko Joksimović, osnivač i direktor pozorišta Talija, pozorišta za decu, a preporučujem da gledate Ritam Pazove.
Poštovani gledaoci, koliko brinemo o našem mentalnom zdravlju? Kada je vreme da posetimo psihologa ili psihoterapeuta? O tome sa mojom gošćom, Leonorom Pavlica. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Kada je vreme da nas posetimo? I kada to mi sami sebi da kažemo da nešto nije u redu? Pa obično ljudi dođu u nekom zadnjem stadijumu kad je, što kažu, sve već dogorelo. Potrebno je doći kad vidimo da je negde narušen kvalitet života, kada su razne oblasti ugrožene, kada vidimo da ne funkcionišemo dobro na poslu, sa partnerom, sa porodicom, znači to su već neki prvi signali, ili kada primetimo neke značajne simptome, znači što pre osoba dođe, to će nekako manje ostati u procesu psihoterapije. To je negde kao i sa kolima. Što pre odvedete na neki servis, nekako duže će da idu i pre će da se otkloni kvar. A da li možemo i da primetimo i da neko i da sa našim partnerom, prijateljem, drugaricom nešto nije u redu i da isto treba da dođe? Pa zavisi, znači, kakva je okolina, koliko je to negde izvežbano, i da li uopšte vodimo računa empatični, o drugima, koliko uviđamo prosto neke promene. Često ljudi dolaze baš i na sugestiju svojih drugih. I vi imate svoju ordinaciju, ali gledalci mogu da posjeti portal Psiholjub, je li tako? Tako je, tako je. Znači imam portal Psiholjub koji će uskoro navršiti godinu dana, sad u junu, i jako sam ponosna na njega jer je imao preko 100 tekstova već u oblasti mentalnog zdravlja i mnogi ljudi ga prate, prosto i sve teme mogu da prosto tu nađu, ima preko 15 kategorija, da saznaju svašta o depresiji, o anksioznosti, o postporođenoj depresiji, znači šta god da vam je na umu i šta imate od interesovanja, možete tu negde da nađete. Je li dalje sramota u našoj zemlji posjetiti psihologa i psihoterapeuta? Negde mislim da jeste. Nisam baš merodavna da kažem za druge krajeve Srbije, pošto radim u Beogradu i tu mislim da je negde ta stigma i osuda okoline najmanja, ali onako kako kontaktiram i sa ljudima iz manjih mesta, vidim da je još uvek to onako dosta etiketirajuće i ljudi imaju tu stav da se dolazi zato što u čoveku postoji neka greška, postoji neki problem ili je lud, a negde nemamo tu naviku kao na zapadu da se bavimo prevencijom mentalnog zdravlja i da psihoterapiju shvatimo kao način da prosto poboljšamo kvalitet svog života. Znači, ne idemo samo onda kada smo bolesni ili kada imamo simptome ili kada imamo probleme, već i preventivno bi trebalo ići. Pomenuli ste mi, ja sam predložio da to može da traje 2-3-4 meseca, vi ste rekli da 3-4 godine. To je izuzetno retko da bude do 3-4 godine, ali prosto to je nešto što klijenti pitaju odmah s vrata, prosto koliko će ovo trajati. Nema univerzalnog recepta, nažalost. Znači, kada se pokvari, recimo, auto i vi ga dovedete onako došlepate do majstora, ne možete ni njega čak pitati, ja izvini, koliko vremena sada treba. Znači, to zavisi od umeća samog majstora, od toga kog tipa je automobil, znači koje marke, od veličine kvara, tako i ovde. Znači, ako imamo jednog motivisanog klijenta koji je spreman da radi na sebi, ako imamo jako stručnog edukovanog terapeuta, ako oni uspostave jako dobar odnos, odnos poverenja, i ako problemi nisu već otišli onako bestraga, onda su ispod... Što znači bestraga? Pa znači da se neko zapustio, da je zanemarivao svoje probleme dugi niz godina. Ili... Ne, prosto postoje ljudi koji zanemaruju probleme i po 20 godina. Znači, kao neko ko vodim dosta grupa na Facebooku o anksioznosti, vidim da ljudi pate od anksioznosti i po 20 godina. Mene to onako prilično kao stručnjaka iznenadilo i zaprepastilo. Sramota ih je da vam se obrate ili... Da. Najčešće je to razlog. Najčešće je to, najčešće je sredina u kojoj uopšte psihoterapeut ne postoji. Znači, drugi neki gradovi, nema to u Smederevu, u Kraljevu, znači, njima jako daleko da dođu, prosto nije im dostupno, a i prosto stigma je negde velika, pa iz tog razloga neće ili nisu u finansijskoj mogućnosti. Dobro, tableta ili psihoterapija? Znate kako, ukoliko se radi o veoma intenzivnim problemima, znači ako je neko hronično u depresiji ili hronično u anksioznosti, znači nešto što već traje jako dugo, da osobu parališe i da zbog toga ne može normalno da funkcioniše, ne može da misli, ne može da sluša instrukcije terapeuta, onda u početku može da se krene i sa medikamentoznom terapijom. Onda se preporučuje taj lek koji će otkloniti u početku te simptome, da osobu vrati
dovesti na neki nivo u kome može da shvati savete svog terapeuta. Nikako na svoju ruku, a poznato je da kupujemo sve i svašta. Nikako ni na svoju ruku počinjati, nikako ni na svoju ruku prekidati. To je ono što je jako važno pomenuti, jer ljudi više obraćaju pažnju na onaj prvi deo, a drugi je isto tako veoma riskantan. Znači, neko ko na svoju ruku prestaje, može da ima dosta posledica. Znači, da se simptomi vrate u istoj meri kao na početku, da se pridruže novi, da stvari izgleda mnogo gore nego kada su krenuli. Kada ukucamo vaše ime na YouTube-u, tamo nas isto savjetujete, meni se recimo dopada kako reagovati na trenutni panični napad, opsesije misli, lekovi, sad smo pričali o tome, lekovi ili psihoterapija. Što vam kažu kada vam se, jel vam se obraćaju i putem Face-a i putem mreža? Da, negde sam shvatila da je jako dobro voditi prosto različite razgovore putem raznih vrsta mreža. Znači, član sam brojnih tih, kao što sam rekla, grupa samopomoći, znači tih nekih self-help grupa koje prosto su besplatnog karaktera, znači mi psiholozi, kogod može i ko se bavi humanošću, pokušava tim ljudima da da neke smernice, da obrazloži neku terapijsku tehniku koju osoba sama kod kuće može da primeni. I u tom smislu to, taj rad negde ljude emancipuje kako bi trebalo da preuzimaju psihoterapiju, da je se ne boje, da je shvate kao nešto pozitivno, kao sastavni deo svog života, kao nešto što život može da oplemeni, a ne samo da stigmatizuje. Ako vama pomaže kad vi imate problem? Sama svaki terapeut ima svog supervizora, znači nadređenog, starijeg, iskusnijeg kolegu koji prati njegov rad i kad god ima potrebu, kada ima neki sindrom izgaranja prosto profesionalnog, može da se obrati. I dobro, ko je onda lud? Naslov je malo intrigantan i malo čudan, u principu negde pokušava da baci akcenat na to da li su ludi pacijenti, odnosno klijenti psihoterapijske prakse ili ljudi koji postavljaju dijagnoze, jer je zapažen trend da dijagnoze stalno tokom vremena rastu. Znači, počelo se sa neke 3-4 kategorije, danas ih imamo preko 300. Znači, prosto je na snazi neka vrsta patologizacije društva. I mi kao ljudi u svakodnevnom govoru sve više koristimo te termine dijagnostičke, pa kažemo jao što sam u depresiji, jao hvata me panika. I negde knjiga hoće da osvesti to koliko smo preuzeli taj model i koliko svakodnevni život etiketiramo, a ne bismo baš trebali. Gde možemo da kupimo knjigu? Dosta toga saznamo iz nje. Knjigu možete da kupite baš na mom portalu Psiholjub. Tu je jedna cena, da kažem, sa popustom, pošto je onako domaća jel atmosfera, i imate i u svim većim Vulkan i Delfi knjižarama. Šta savjetujemo gledalcima? Ako imaju problem. Ako imaju problem, znači da nekako pričaju sa svojim najbližima, razmene neke iskustva, pročitaju neke stručne tekstove, danas na internetu mnogo toga možete da nađete, ukusuju taj neki pojam u pretragu, vide koji se ljudi prosto bave tom tematikom, pogledaju neki video i posle ja mislim da će imati dovoljno informacija da se osmeli za psihoterapiju. Hvala što ste bili moje gošće. Hvala vama. Prijatelji naši, mi se vas pozdravljaju. Hvala. Ja sam Svetlana Goga Kostić, autor tri knjige, i ja vam savjetujem da gledate emisiju Ritam grada. Poštovani gledalci, vidite nova dva magazina, Pas i mačka, Ivana Labović, izvršni urednik. Dobro mi došli. Hvala najljepše na poziv. Ovo je nešto novo na našem tržištu, duše pas ili tako pas dugo? Pas nije, da, on je već treću godinu, inako ušli smo u četvrtu. Magazin Mačka je ono što je novo. Redakcija zapravo od samog početka, od izlaženja magazina Pas, želala da napravi izdanje za mačku. Prosto su se onako vlasnici mačaka osjećali malo zapostavljenim. Mi smo jako srećni što od februara meseca imamo i magazin Mačku. Tako da evo sada je u prodaji drugi broj. Inako jako smo ponosni, upravo iz tog razloga, zato što nam se oba izdanja prodaju ne samo u celoj Srbiji, već i u Crnoj Gori i u Bosni i Hercegovini. Imamo zaista sjajne reakcije. Eto, trudimo se da izađemo u susret svim pitanjima i željama čitalaca. Trudimo se da im odgovorimo zaista na sva moguća pitanja. Pre svega, naravno, kada je reč o zdravlju. Kućni ljubimci su naši članovi porodica i kao što brinemo o sebi, tako moramo brinuti o njima. Pa, eto, mnogi možda ne znaju, ali psi i mačke pate od jednakih i istih zdravstvenih problema kao i ljudi, tako da i oni mogu biti gojazni, imati dijabetes, imati pesak u bubregu.
tako da eto, odgovaramo na ta neka pitanja, dajemo savete, naravno najvažnija je prevencija, tako da uvek govorimo o tome kako da što duže naši ljubimci ostanu zdravi. Bavimo se i zanimljivim temama iz psihologije, da i ljubimci mogu biti depresivni, dobre stvari jesu da se ta depresija veoma lako leči ljubavlju i pažnjom. Imamo i zanimljive intervjue, evo naša koleginica Gorica Nešović, novinarka i voditeljka poznata, s kojom se budi većina nas svakog jutra, nam predstavlja svoju mezimicu u novom broju magazina Mačka. Tako da je to zaista pregršt onako zanimljivih zaista zanimljivih i interesantnih tema zbog čega bi trebalo ova da nas pratiš. Ova dva časopisa su u prodaji, ili tako? Možemo ih naći na svim kioscima ili nekim određenim? Tako je, na svim kioscima, u bolje snabdevenim marketima, također na benzinskim pumpama. Ono što je bitno naglasiti jeste da magazin izlaze na dva meseca. Magazin Mačke izlazi parnim mesecima, 6 brojeva u godini, a magazin Pas neparnim. Također postoji mogućnost pretplate, mnogi ljudi, jel, pošto je dva mjeseca onako malo poduži period, možda i zaborave, pa eto, postoji mogućnost i da se pretplate, da magazin stiže na kućnu adresu. Uvek se trudimo da imamo zanimljive intervjue sa poznatima koji nam govore o svojim mezimcima. Također udomljavamo životinje, povezani smo sa brojnim udruženjima za zaštitu životinja, pa eto, pokušavamo da putem magazina udomimo veliki broj kuca i maca. Također uvek podstičemo odgovorno vlasništvo, govorimo koliko je važno čipovati, vakcinisati ljubimce, sterilisati ljubimce. Mnogi ljudi to ne čine sa mačkama, to je interesantno. Evo, mi baš u ovom novom broju donosimo i tu priču. U novom broju magazina Pas govorimo i o fizikalnoj terapiji, to isto mnogi možda ne znaju, ali veterinarski fakultet u Beogradu ima najsavremenije aparate za dijagnostiku, tako da kuce mogu dobiti fizikalnu terapiju, kao što i piše da mnogi nepokretni psi koji dođu baš na toj klinici prohodaju. Predstavljamo uvek geografiju, rase iz različitih zemalja. Zaista onako se trudimo da to bude jedan informativan, zabavan. Imamo magazin i jedan i drugi, naravno. Naši saradnici su veterinari, vrhunski stručnjaci u svojim oblastima. Imate li kontakte sa čitaocima? Jel vas nešto pitaju, savjetuju? Postoji neka rubrika gde se obraćaju vama za bilo kakav problem, savjet? Tako je, pa evo, u ovo moderno vreme, jel da, Facebook i e-mail su najčešći oblik komunikacije, tako da putem naše Facebook stranica nas uvek kontaktiraju. Tu nam naravno pišu ukoliko ne mogu da pronađu magazin, na primer, zatim pišu o čemu bi volili da čitaju. Naravno, ukoliko ima neki problem da ih povežemo sa veterinarima, oni nam najčešće i predlažu teme. Mi najviše volimo da pišemo upravo onome što ih zanima i o čemu nam pišu, tako da, eto, trudimo se zaista da imamo s njima najbolju moguću komunikaciju. Često im, naravno, darujemo i brojne poklone. Eto, trudimo se da da, u ovom broju, ili tako, iskas, ili tako, obožavaju. Jeste, mace obožavaju. Imamo i za kuce, naravno, takođe. To su neki poklončići, ali takođe organizujemo i fotokonkurse pred izlazak svakog od broja, tako da ovi pobednici takođe dobijaju onako lepe poklone. Eto, gledamo da im i na taj način izađemo u susret i da naravno s njima uvijek budemo u komunikaciji. Kada izlazi sljedeći broj, što nas očekuje, nešto da najavimo, ne mora sve, ali ponešto. Ponešto. Evo, kao što smo rekli, magazin Mačka izašao juče, znači on će biti u prodaji do juna. Magazin Pas novi broj izlazi 15. maja, tako da mi sada, evo, onako ubrzano pripremamo novi broj. Biće zaista pregršt zanimljivih tema, sad još uvek onako razmatramo o čemu ćemo sve. Lepo je to što možemo da se pretplatimo i da ne razmišljamo da li je na kiosku ili ne, da li se prodao ili ne. Tako je, sve sezonske teme, ono što najviše ljude zanima, evo na primjer sad u proleće smo najviše govorili o krpeljima, o guvama, o šišanju. Grooming je neka oblast koja je sada uspona u Srbiji. I za jedne i za druge, da. Tako je, i za mačke i za pse. Tako da takmičenja. Jeste, razne takmičenja. Pratimo sva kinološka dešavanja tokom cijele godine. Kinologija nam je jako važna. Također bavimo se lovačkim psima i o njima pišemo, jer lov je također u našoj zemlji veoma razvijen. Zaista, eto, gledamo da pokrijemo sve moguće, čitav dijapazon tema i kada je reč o mačkama i o psima. Lepo. Pratit ćemo vaš rad, naravno. Ivana, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vam. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Predlažem gledaocima, pošto eto, ja volim i pse i mačke, da pročitaju jedno i drugo, a mogu, može biti pretplata i na oba časopisa, ili tako? Tako je, može biti na oba. Naravno, postoji mnogo domaćinstva u kojima imaju i pse i mace, tako da je to jedan sjajan poklon. Hvala lepo, pozdravite vaše kolege u magazinu i vidimo se neki drugi put. Hvala najviše. Sve najbolje. Vi gledate Ritam Pazove. Ja sam Tanja Rađenović. Ostanite uz nas. Cela Inđija, poštovani gledalci, miriši kada Tamara pravi svoje medenjake. Tamara Prodanović, moja vaša gošća, dobro mi došli. Bolje vas naša. Cela Inđija miriši.
I ja čujem na ovoj jug Bogdana. U kojoj ste vi ulici? Dušanovu Kasović. E, eto vidite, duše vi ste tamo gore na bregu, ali, ali miriši, pre svega, ribe, ili tako? Šta smo sad? Ribe, toplomer, ili ovo toplomer? To je trenutno plovak. Plovak. U pitanju je, da, poručbina za jednog malog dečaka koji puni godinu dana. Inače, generacije su mu pecaroše u familiji. I tata, i deda, i on je naslednik budući, ako Bog da. Tako da jedna poručbina pecaroška ide za prvi rođen. Pozdravljamo i porodicu i čestitamo. To su vaši sugrađani. Prvi rođen, inače, da, znam, Pazovčani. Dobro, Tamara, kada je sve počelo? Pa ima 7 godina da je krenulo. A počelo je to tako od ideje da poklonim nešto originalno prijateljima, nešto što radim lično ja, što je iz srca, iz duše, što je nešto što ja nosim u sebi. I onda se gledala šta bi to bilo zanimljivo da se poklone, a ujedno je išao i Božić, htela sam da napravim baš keksiće neke da išaram svojom rukom. Tako je krenulo. Ja, postoji neka tajna, jer čuvate vi neku tajnu? Naravno. Tajna je u sastojcima ili tajna je... Tajna je prosto u rukama, u glazuri, u oku, u svemu, u svemu je tajna, u ukusu, u znači, mirisu. Sad ja kad bi vas pitao da mi date recept, vi mi ne biste dali, ili tako? Ne. Dobro, znači vi ste jedinstveni, kao i vaše kolege i koleginice koje se bave kulinarstvom. Pa svi koji probaju, tako je, moje medenjake kažu da jesu jedinstveni, po ukusu najviše, izgled može da... A od koga da... ste vi to nasledili? Jeste vi sami recept napravili? Ukus, da, sama recept sam uzela od sestre, neki koji sam modifikovala i napravila sličan jedan, ali sam začine počela sama, znači da kupujem začine pa da meljam pa da doziram jednu određenu količinu tu smesu i tako da je na to baš specifičan. Imalo nije lako, sve ovo lepo izgleda, ali je iza toga mnogo mukotrpan rad. Jeste, naravno, sati su u pitanju rada. Mešanje, za... sušenje... aranžiranje. Apsolutno je. Ali dobar ste slikarka, sve je originalno. 100% je ručnjena, znači od pripreme testa koje se ručno priprema mesi, do pečenja, do isecanja modli, do glaziranja. Gledalci mogu da posjeti vašu Facebook stranicu Tamara Medenjaci, da dođu do Inđije, to je Dušana Bogosavljevića ulica koja je iz Inđija i okolina. Koliko nam treba vremena da poručimo? Radite sa Slavlja. Poručuje se da primaju jedno mjesec dana ranije, da se upišu termini i da se dogovorimo oko detalja. Znači koja je modla u pitanju, koje je Slavlje u pitanju, kolika je veličina modle, šta se crta ima, postoje znači neke lakše modle za izradu, neke su jako teške, tako da za sve ima svoje vreme. Rekli ste u jednom intervju da je gospođa tražila da bude crnogorska nošnja, ali tako, to mi je nešto bilo jako zanimljivo. Da, gospođa Jasna, iz Crne Gore, ona ima galeriju. Jel' šaljete tamo... odmah da kažemo da se, da, se može poslati, ili tako? Da, postoji mogućnost slanja i za Crnu Goru, za Nemačku, za Beč, za razne zemlje, za Švajcarsku, da možemo, da god želite. Svuda se jedu vaši medenjaci? Traže se. Lepo. Ali te babuške su mi bile najlepše, zato što je ona tražila oblik babuške, ali da budu Crnogorac, Crnogorka u narodnim nošnjama. I to je bilo onako pravi izazov, jedna poručbina da se odradi, da se to se skicira, nacrta, da se nošnje odrade, crnogorske kape, apsolutno sve. Pretpostavljam da žene naručuju i muškarci uživaju ili nekad bude obrnuto? Može i obrnuto, da. Jeste, imaju razne prilike za proslave, za svadbe, za krštenja, rođendane. A kako oni dođu? Kažu vam, hoćemo da to bude recimo riba, hoćemo da to bude plovak ili već dogovaramo šta? Se kakva je tema, zato je mjesec dana ranije. Znači kakva je tema, tako se i dogovaramo kod detalja. Koji je oblik, boje koje se koriste, neko hoće specifično samo plavu, svetlo plavu, tamno plavu, sivu, belu, kombinacija te sve jestivo ili tako jedemo ih. Absolutno, sve kada jedemo sve bez jestivo, obzira da li je boja ili ne. Naravno, da. Što vam najteže pada ili vam je sve zadovoljstvo? Ipak absolutno, treba da se radi oko toga. Mnogo sve posla imate. Sve mi je zadovoljstvo, imate. Ali najviše uživam kad dobijam nove teme, nove poručbine, to su novi izazovi, nova pitanja, odgovori i sam sebe prosto teraš da radiš bolje i lepše. Jel malo preteruju ponekada mušterije? Ne, ili se dogovorite? Ne, ne, vada, ili je to izazov za vas? Ja uživam u ovom poslu i prosto shvatam to kao izazov i apsolutno mi ništa nije teško da sve je prirodno ili tako, ručno i prirodno? Jest, naravno. Svi sastojci su, znači ima meda, brašna, šećera, jaja, apsolutno je sve prirodno. Meni je žao da jedem, ovo mi je kao remek delo, sad moramo da ga neko pojedemo. Neko čuva, da. Meni je najlepše kad kažu, mi to čuvamo, mi kažemo, što čuvate, pa pojedite, nama je žao to da pojedemo, ne. Ali eto tako, ljudima je valjda žao kad vide taj trud, rad,
onda ako ostaje jedan primjerak sa strane. Hoće li vas neku porodici naslediti? Deca su mala, ali pokazuju neko interesovanje? Pa, majka sam blizanaca Petra i Filipa, 7 godina, ali jedan pokazuje prednosti ka crtanju. Kada ujutru krenete, onda bez prestanka mora da se suši, da se... Pa ako mogu potrebno da ne spavam, ja bi najradije da ne spavam od posla, od obaveza, s dvoje dece i supruga i majka i domaćica i na posao, apsolutno sve se mora dobro organizovati dan, znači unapred da bude organizovan, da svi slušaju, da svi rade apsolutno. Ako želimo medenjake, pozovemo vas putem Face ili tako, inbox. Možete na kontakt telefon 060-0246-544 ili putem Facebook stranice Tamarini Medenjaci. Tamara, hvala lepo što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha. Hvala vam. Lepo ćemo se sasladiti. Uživajte. Dođite mi opet. Svakako. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, novo, mezoterapija kose, mezoterapija lica, dijamantska dermoabrazija, holivudski sjaj, mezoterapija tela, redukcija celulita i lokalizovanih masnih naslaga, Ćirila i Metodija 26 i Ćirila i Metodija 15, lokal broj 2, 310 052 063 82 11 594. Salon lepote Mimi. Nije siromašan ko ima malo, već ko mnogo želi. Hvala što ste ovog četvrtka bili sa nama. Gledamo se sledećeg u 18. U repriznim terminima u petak u 18. i subotu u 12. časova. Gledamo se 11. maja sa novim temama i gostima. Preko noći postaje slavan samo onaj koji je danima neumorno radio. U ime ekipe koja je realizovala emisiju, ja vas pozdravljam. Uzdravlje nas gledali, svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.